Ko želi igračku? Ja? A da bi je dobili, pripremite palačinku u obliku Sunđer Boba. Ni, ne smetaj mi. Neću ti dozvoliti da mi oduzmeš plišanog Sunđer Boba. Već zamišljam kako ću u snu grliti ovog lepotana. Sigurno ću uspjeti da napravim najbolju palačinku. O, da, divno. Sad mi treba plava boja za oči. Tako je. Ovo zaista nije loše. A šta ti sadiš? Ja sam skoro završila. O, tačno. I ja moram napraviti palačinku. Ma ništa, sad ću brzo nešto da spremim. I još malo i gotovo. Dakle, čija je igračka? A deco, nemate više vremena. Očigledno je da će Sunđer Bob biti moj. Moja palačinka je odlična. Nik, a šta ti imaš? Pogledaj. Ajoj, to je užasno. To uopšte ne liči na Sunđer Boba. A dignite svoje palačinke, ništa ne vidim. A mislim, ovdje je sve očigledno. Igračku dobija Phoebe. Čuvaj ga. Znala sam. Rekla sam da je nerealno takmičiti se sa mnom. Hvala, bako. O, tako je sladak. Hoćeš da se poigraš sa njim? Ne može. A deco, jeste spremni za novu rundu? Ovog puta napravite palačinku u obliku džumbirka, a vreme je krenulo. U ovom krugu moram pobediti. Daću sve od sebe i napraviti stvarno lepu palačinku. Ma nećeš uspjeti, jer će moja palačinka biti lepša. Osim toga ti praviš malu palačinku, a moje će biti mnogo veća. Dakle, prvo ću nacrtati konturu. Odlično. Sada oči, a ruke, noge. O, kako slatko. Odlično mi ide. Ostalo je to sve obojiti. Još malo i... Završila sam. A vreme je isteklo. Šta ste spremili? Pogledaj, bako. To je divno, zar ne? Nik, ti se opet nisi trudio. Ali Phoebe je dala sve od sebe. Sada možeš da uživaš u ovom kolačiću. O, baš ti hvala, bako. To je prelepo. Mogu li ja probati? Naravno. Hvala, sestro. O, da, to je prelepo. Jede mi se još. Dobro, uzmi. Sad će neko dobiti aparat sa bombonama M&M's. Ali prvo napravite palačinke. Hajde, počnite. U redu. Ako ni ovog puta ne uspem, onda danas definitivno nije moj dan. Bar jednom moram da napravim super palačinku i osvojim slatkiš. Mislim da mi dobro ide. O, da. To je divno. Ostalo je nacrtati nogice i gotovo. Da, svaka mi čast. Sigurno ću pobediti. Ne nadaj se. Trenutno ti ne ide baš najbolje. I opet sam sigurna da će moja palačinka izgledati mnogo bolje. Napravit ću je sa više detalja. Nacrtat ću ne samo bombonu, već i aparat sa bombonama. O, da. To je preslatko. A mnogo mi se sviđa moj crtež. Ostalo obojiti bombonu i to je to. A vreme je isteklo, deco. A da vidim šta ste napravili. O, Nik, ovog puta si bolji. Napreduješ. Ali Phoebe je ipak napravila zanimljivije, tako da bombone idu njoj. Čestitam, draga. O, kako cool. Ja ću prvi probati. Oj, ispada da čak ne možeš ni plastiku od čokolade razlikovati. Pa dobro, nisam Cicija, pa možeš i ti da se nasladiš. O, hvala. Ipak su M&M's jedni od najukusnijih bombona koje sam probao. I ponovo nešto slatko. Ovog puta Kinder jaje. Požurite. O, da. Obožavam Kinder jaje. A krenite da crtate. Hej, skloni ruke. Jednom bi trebala da se desi moja pobeda. Smorilo me već da gubim. Ovaj put ću dati sve od sebe. O, da, crno testo je moje.
Dakle, nacrtao sam konturu. A sad ću to sve obojiti. Wow, odlično mi ide. Šta, Phoebe? Ti si opet uradila bolje. Kako to? To je talenat. Vidi, tamo nešto leti. A dok ti gledaš, malo ću ti upropastiti crtež. Tamo nema ništa. Dobro, nastavit ću da crtam. Ajuj, šta je ovo? Nick, znam da si to ti uradio. Hej, pazi malo. Tišina, deco. On mi je upropastio palačinku, pogledaj bako. Pa da, tvoja palačinka nije nešto. Ali Nick, ti si me obradovao. Konačno nešto lepo. Čestitam na prvoj pobedi. Konačno. Unutra ovog velikog jajeta je puno malih. O, da, blago meni. Ni ja nisam Cicija, pa ću podeliti s tobom. Izvoli. O, da, ova čokolada je prelepa. Zanima me koju igračku sam dobio. O, to je gušter. A ja imam lisicu. Šta još možemo da dobijemo? Zato obožavam kindere. To nije samo ukusno, već i veoma zabavno. Pogledajte, ka vama leti još jedna nagrada. Ovog puta je ovo leteći malac. Još i sa daljinskim upravljačem. Želim vam sreću, ali požurite, a nemate mnogo vremena. Hej, daj mi! Prošli put si prvi uzeo crno testo. Ovog puta ću ja. Počet ću sa odelom malca. Da, tako je. Pa dobro, onda ću ja početi sa njegovim licem. Oči, usta, da, odlično. Šta? Hej, žuto testo je moje, daj mi. Pa dobro. Dakle, vreme je da obojem svog malca. Čini mi se da ovog puta ponovo imam sve šanse za pobedu. Samo pogledajte kako mi dobro ide. O, da. Sad ću mu nacrtati noge, ruke. Skoro sam završio. Da, još par dodira i završio sam. Gotovo, testo je moje. Znate, sa tom žutom bojom nešto nije u redu. A bilo bi zanimljivo napraviti malca zelenim. Šta da ne? Da, baš slatko. Završili smo, bako. To je glupa ideja. Moj malac je mnogo bolji. A deco, vreme je isteklo. Treba odlučiti ko je pobedio. Phoebe, čini se da sam te preterano hvalila, jer to nije malac, već nešto zeleno. O, ali Nick se ispravlja. Čestitam na pobedi. To, dobio sam letećeg malca. Presrećan sam. Pogledaj kako je cool. Wow. Blago tebi. A vreme je za ručak, tako da će neko dobiti hamburger u ovoj rundi. Ali morate dati sve od sebe. Hajde, krenite. Lako, hamburger nije teško nacrtati. Prvo ću nacrtati lepinju. Da, tako je. A šta Nick radi? Meni je pala na pamet zanimljiva ideja. Šta ako napravim ne palačinku u obliku hamburgera, već hamburger od palačinki? Samo treba sve sastojke ispeći odvojeno. Mislim da je to baš dobra ideja. Da, odlično mi ide. A deco, vreme je isteklo. Pokažite šta ste uradili. O, Phoebe, imaš odličan hamburger. A bravo. O, Nick, ti si pravi genije. Ovo je zaista sjajna ideja. A znaš šta? Ti si pobedio. O da, baš sam gladan. Wow, ovaj hamburger je ekstra. Phoebe, nemoj ni tražiti, neću ti dati. Nema šanse. Cicija? Onda ću pojesti svoj hamburger. O, a nisam očekivala da je tako lep. Sviđa mi se. A vidite ovog slatkiša? On će biti vaš kada napravite palačinke. Obožavam životinje. Baš bih voljela upoznati ovog mališana. Hoće da mi postane drugar. Daću sve od sebe. Da, odlično ide. Još malo roze i bele boje. I onda siva boje. Tako je. Nick, zašto gledaš?
bolje spremaj svoju palačinku. Jao, ja nisam dobar u crtanju zečeva. Kako se to uopšte radi? Dobro, radit ću sve isto kao Phoebe. Da, sećam se da je crtala ovako. Ponavljaš za mnom? Ovo je užasno. Pobeda će biti moja. To ćemo još vidjeti. Ja mislim da moj zec nije tako loš. Da, baš je sladak. Još samo da ga obojim i to je to. A, deco, vaše vreme je isteklo. Pokažite šta ste nacrtali. Dobro, evo moje palačinke. Nije savršena, ali... A ni nikakva. A mislila sam da si naučio da praviš palačinke. Phoebe, a da vidim tvoju. O, to je druga stvar. A, definitivno zaslužuješ tog zeca. A drži ga. Super! O, tako je sladak. Nick, ne diraj. Ja ću se igrati s njim. I naravno, hraniti ga. Čak sam već pripremila šargarepu. Jedi, duša. Pa dobro, neka te. Možeš da ga pomaziš. Previše je sladak, slažem se. Hajde da vidimo šta vas čeka ispod poklopaca. Ko će biti prvi? Aha, odlično. Julie je pobedila. Šta li će ona dobiti? O, to su zlatne kokice. Izgledaju stvarno cool. Phoebe, ne diraj moju hranu. Ove zlatne kokice su samo za mene. O, to je nerealno ukusno. Oduševljena sam. Ne želim još. Hej, Phoebe, skloni ruke od mojih kokica. Imaš svoju hranu. O, ja sam dobila jeftine kokice. Tu su samo zrnja, prokletstvo. Zašto se smeješ? Jedi svoje skupe kokice i čuti. Joj, boli. Pa dobro, smislit ću nešto. O, ideja. Napravit ću kokice uz pomoć pegle za kosu. Samo treba malo sačekati da se zrno dovoljno zagrije da postane kokica. Saće. Moram još malo sačekati. Hajde, još malo. I... eto, napravila sam kokicu. Uspelo je, pogledaj. O, da, niko nije verovao, ali ja sam ipak napravila kokice. Sad ću sve to pretvoriti u kokice. Jo, izgleda da nešto nije u redu. O, ne, Julie sad će pući. Julie, pazi se! Wow, devojke, napravili ste vatrometak kokica. Ali sva zrna su se pretvorila u kokice. Ovo je bila moćna eksplozija. A želite li probati kokice? Izgleda da ne. Dobro, idemo dalje. Da vidimo šta su još pripremili za vas. Oho, kod Julie skupi hamburger sa zlatom, a kod Phoebe opet najjeftiniji hamburger. Hajde, probajte ih. Joj, ova salata izgleda strašno, ali došla mi ideja. Mogu da isečem hamburger od sendviča uz pomoć čaše. Samo treba da stavim sve sastojke na hleb, uzmem čašu i izrežem okrugli hamburger. Gotovo, sad ću probati. Uj, nije postalo bolje. Julie, nemoj da se smeješ, a brže jedi svoj skupi hamburger, inače ću ga sama pojesti. Meni nije teško. O, prelep je. Sigurno je mnogo ukusniji od tvog, Phoebe. Šta je s tvojim zubima? Od zlatne hrane postali su žuti i sjajni. Joj, kako lepo jede. Ko će biti prvi? Hajde, Phoebe. O, super skupi suši. Čarobno. Konačno se i Phoebe posrećila sa jelom. Zaista, napokon ću moći da probam skupu hranu. Jedva čekam. Izgledaju tako primamljivo. O, blago meni. To je jako ukusno. Hej, Julie, zašto diraš moju hranu? To je samo za mene. Vrati. Hej. Tako je bolje. Ukusno. Bolje skini svoj poklopac i nemoj gledati u moju hranu. A ja ću sama pojesti svi svoje suši. A nije ispalo baš kulturno, ali nema veze. Ups. A nešto mi je na usni. Gotovo.
Hajde, skidaj svoj poklopac. Šta? To su jeftine suši. I treba ih još ispremiti. O, tačno. Uvek nosim sa sobom samurajski mač mog dede. Naučio me par trikova. Sad ću da ti pokažem. Kija, kija, kija. Eto, brzo sam isekla krastavac i sad ću napraviti sebi suši. U krastavac ću staviti pirirač. Gledaj. Eto, stavljam i uvijam. Nije ništa gore od restoranskih suši. Trebalo bi probati. Bibi, odmakni se. Konačno mogu da jedem na miru. Baš ukusno. Izvini, ali neću deliti. Veoma mi se dopadaju jeftini suši. Devojke, otvarajte. Wow, Bibi ima Coca-Colu. Cool. Tako sam srećna. Obožavam kolu. To je najukusnije piće na svijetu. Spremna sam da popijem celu flašu do dna. Fantastično. O, jao, gasovi te pozdravljaju, Julie. Izvini. A šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo vidjeti. Ovo je zlatna, mega skupa kola. Tako sam srećna. Moram što pre da je probam. Ali prvo ću sipati u čašu. Skloni se. O, kako je lepa. Oduševljena sam. Samo malo. Ne. Miris je divan. O, da, ukus je još bolji. Čak mi je jezik postao zlatan. Osjećam gasovi u stomaku. Ups, izvini. Jesu to šljokice? Hvala, Julie. To je bilo zabavno. Sad si mila. Šta će sada biti ispod poklopaca? Hajde da brzo odlučimo ko će biti prvi. Ovo je torta. Cool. Definitivno je jako skupa. Meni treba viljuška i nož da je pojedem. Izvini, Julie, što sam te malo gurnula, ali vidiš li moju tortu? Čim sam je vidjela, prestala sam da primećujem bilo šta drugo oko sebe. Sve misli su mi samo oko ovoj torti. Jedva čekam da je probam. Ovo je divno. Julie, želiš da probaš? Naravno da ne. Neću ti dati. Torta je samo moja. Poješću je celu. Da. Uf. To je to. Prejela sam. A šta je kod mene? Jao, kakva grozna i jeftina torta. Moram je sama da napravim. Dobro, pokušat ću da to nekako izvedem. Stavit ću čokoladu ovdje. Biće ceo sloj čokolade. Gore ide kora. Da, tako je. I ukrasit ću to sve žele medvedićima. Biće jako lepo. Žele mede su tako slatke. Već sam stavila čitav sloj od medvedića. Divno, a višak mogu da pojedem. Dakle, sada sve zatvaram posljednjom korom. Gotovo. Ostaje samo da probam. Veoma lepo miriše. Hoćeš da probaš? Ne? Pa dobro, ja ću sama pojesti sve. To je ukusno. Ko će sada prvi podići poklopac? Phoebe? Oho, to je sladoled i kašika. Kako slatko. Odmah moram da probam to. Uzet ću jednu kašiku. To je prelepo. Ekstra. Julie, a šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo saznati. Oho, imam super skupi sladoled. Izgleda čudno. Zašto se puši? I gde je sladoled? Šta? Zar je ovaj maleni sladoled sve što sam dobila? Pa dobro, probat ću. Pa to nije tako loše. Nema više. Jao, Julie je razočarana zbog svog sladoleda. Moram je dati svoj. Julie, hajde da zajedno pojedemo moj sladoled. Zaista? Bit ću jako srećna. Hajde. Kako je ukusan. Fantastično. Vreme je da vidimo nove slatkiše. Wow, krofna. A šta je kod Julie? Oho, zlatna krofna. Da, Julijina krofna izgleda skuplja od Phoebine. Ali hajde da ih probamo. Ja ću biti prva. Joj, kako boli. Šta? O ne, moj zub.
Šta da radim? Ali ipak ću to pojesti. Ajoj. Dobro, ješću svoju krofnu. O, tako sjaj. Baš je ukusna. I tako je mekana. Fibi, ti sigurno nikad nisi probala ovakvu krofnu. Znam. Moja krofna je bila užasna. Jadna ja.